ovog Svetog Tiha na Zabinsku. Pokajanje se ne svodi na odbacivanje velikih grehova, već je ovom prljavljenju i uma i srca u odmodljenju unutrašnjih stanja. Odnosno, potrebno je ostaviti taštinu ovoga sveta, jer taština bilo kom ko spasenje želi prekratko čini da preispita dušu, da preispita nemoć svoje duše, ma kakva ona bila, a to su gordost, gnev, zavist, nečistota, srebrljubi i tako dalje. Kao i da želi i duboko sažaljeva što se tako zlo kroz mijin otrov razlilo dušom našom, koja beše stvorena čista i nepotrošna. Sa velikim žalom i bolom se treba moliti Hristu da nas on svojom silom ispravi i isceli, a kada se srce ili unutrašnje stanje promeni i bolje postane, tada će i javni život i javna dela dobro biti. Noge neće po zlu krenuti ako duša to ne želi. Ruke zla neće činiti ako je to volje protiv. Jezik neće zloglasiti ako srce to neće. Telo se neće bludu predavati ako srce to neće. Kakva je korist javno zla ne činiti, a u sebi zlim biti? Kakva je korist ne krasti, a u sebi lakomac biti? Kakva je korist rukama ne ubijati, a u sebi zlobom i ubijanjem živeti? Ubica, preljubnik, lopov, živi u srcu. Nikakve koristi nema od posude koja je spolja čista, a puna je svakojake nečistote i džubrita. Isto tako nema koristi ni od čoveka koji je na oko dobar, a iznutra zao, na oko smiren i tih, a pun je gordosti, zavisti i zlobe. Prijedne i lepe su poveći, ali u srcu mu je protivništvo i lupastvo. Od grabeža i razbojništva ruke dalje čuva, ali svoje nikom ne da, i tako dalje, i tako dalje. Živi danas onako kako želiš, u onaj dan da vaskrsneš. Čekaš vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka, nemoj živjeti u suprotnosti tim, već budi dostojan toga. Želiš da tada saučestvuješ zajedno sa blagočestivima, pravednicima i svetiteljima, onda sada živi blagočestivo, svetlo i pravedno. Ono što se sad nalazi u čoveku, to će tada isplivati na površinu. Blagočestivost, tada će se ono pokazati. Nečasnost ili licemerje, tada će se oni pokazati. Tada se poznaju djeca Božija i djeca Zavoja. Tada se obavljaju ovce od javni. Ako obozljubljeni moji težimo u svisenju pravednih, onda nam valja danas duhovno vaskrsnuti zajedno sa Hristom vaskrsnim, da bi kao što Hristos ustade iz mrtvih slavom očom, tako i mi hodili u novom životu. Poslani sa Rimljanom. Ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvih i obasjet će te Hristos. Poslani sa Efesima. Blažen je svet onaj koji ima udjela u prvom vaskrsenju. Praštajte, brati, sve tome na dešnjima, jednim drugim i svima, da se u miru pomolimo i da molitva naša bude jer umiriće ljub moj baš,
Pozdravljam te, dame kaže, pozdravljam vas srpske radnike, pozdravljam vas mnogo, gospodo, kirajte, kirajte domaćan svojim crkvom, pozdravljam vas dva braća, pozdravite se međusobno celim od svetim, pozdravljam mojom rukom, Pavlom. Ako neko ne ljubi gospoda Isusa Hrista, neka je anatema, maranata, blagodat gospoda našega Isusa Hrista s vama, ljubav moja sa svima vama u Hristu Isusu, amin. Braćo, takav nam prvo svešćeni trebaše, svet ne zlobi čisto od vojnog grešnika i viši od nebesa, koji nema potrebe kao oni prvosveštenici da svaki dan nosi žrtve, najpre za svoje grehe, a potom i za narodne, jer ono učini jednom za ovek prinevši samoga sebe, jer zakon postavlja prvosveštenike, za prvosveštenike ljude koji imaju slabosti, a red zakljetve posle zakona postavlja sina vavek savršenoga, a od ovoga što govori smo glavno je, mi imamo takvog prvosveštenika koji sedi s desne strane prestol veličanstva na nebesima, svešteno služitelj svetinje i istinske skinije, koju postavi Gospod, a ne čovek. Nije ti. I duhovi tvojemu. Premudro. Aleluja, aleluja, aleluja. Glas iz oblaga koji govori, ovo je
sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji, njega slušajte. I čuši padoše učenici ničice, i uplašiše se veoma, i pristupivši dohvatih se Isus i reče, ustanite i ne bojte se. A oni podignuši oči svoje, nikoga ne videše do Isusa sama. I kada silažaku sa gore, zapovedim Isus govoreći, niko ne kazujte što ste videli, dok sin čoveči iz mrtvih ne vaskrsne. Reče Gospod svojim učenicima, sve je meni predao Otac moj, i niko ne zna sina do Otac, niti Oca ko zna do sin, iako sin hoće kome otkriti. Hodite k meni svi koji ste umorni, i natovareni ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smire srce, i naći ćete pokoj dušama svojim. Jer jaram je moj blag, i breme je moje. Evanđelje, ono što nas Gospod uči, znači,
I kako kaže Sveti Tihon Zadarski, ako naše srce neće ni noge da krenu u greh, ako naše srce neće ni usta govoriti, ni zlo govoriti, ni prazno sloviti. Znači, Gospod nam je dao volju i dao nam je slobodu. Ali istinska prava sloboda je samo sloboda od greha. To je Zapad zaboravio i sad on tamo, što kaže, sa džavolskim reklamama, reklamira nekakve druge slobode. Sloboda je da čovjek radi šta hoće. To nije sloboda. To je ropstvo. Ropstvo da deca odlučuju sa 18 godina šta će biti, da će biti dečko ili devojčica, da će biti satanista ili budista i tako dalje, i tako dalje. Nisu to slobode. To je, znači, upropaštavanje. Da deca ne mogu da se krste, znači, nego da one same odlučuju šta će biti kad porastu i tako dalje. Takva deca neće se nikad ni krstiti. Biće toliko satanizovana dok porastu da, što kaže, neće im padati na pamet da uđu u našu veru. Zato ko hoće da sačuva svoju decu, bolje je živjeti u siromaštvu i u teškoćama, ali sa svojim narodom. I među svojim, ovde će biti drugačije. Stvari će se promeniti ako se vi promenite, ako se svi promenimo. Ako počnemo istinski da se kajemo za svoje grehe, ako počnemo toplo da se molimo, Gospode, znači, naša zajednička molitva može mnogo da učini. Svetoslav je objavio jednu molitvu za spas srpskog naroda. Možete da nađete na sajtovima pravoslavne tu molitvu, da oštampate i ja preporučujem da svako oštampa po 5 primjeraka ili po 6, eto, pa jedan nek zadrži za sebe, a 5 nekada drugima koji hoće da se moli. Dajte samo onima koji hoće da se moli. Molitva se čita u 7 sati ujutru i u 9 sati uveče. Ako prionemo tako, što kaže, na tu molitvu, vidjet ćemo promene i do kraja godine, a u sledećoj godini verovatno velike. Jer Gospod je rekao, gde su dva, tu sam i ja. I da se ne predajemo, što kaže, sujetama ovoga sveta, što kaže, idemo u crkve i dolazimo, molimo se, pričešćemo se, a stalno padamo u iste te zamke svjetljivosti i tih loših navika koje smo naučili. Vi ste so. Znači, ako so objutavi, čime će se osoliti? Prvi stepen sveštenstva, to je pevnica. Znači, i mi moramo svojim primjerom da pomažemo. Sad da se Satana trudi da i one što su odabrani izvuče iz crkve, da ih vrati na idolopoklonstvo i na propast. A mi da se trudimo da i one što još nisu ušli u crkvu, da ih polako privučemo. Mi misionarimo svojim životima. Ne rečima. Nego kad ljudi pogledaju vaše živote, krenut će onda za vama, kad vide da živite blagočestivo, da ste u radosti, da imate plodove duha. Koji su plodovi duha? Ljubav, mir, radost, ljubotrpljenje, krotost, uzdržanje. I gde nam je to? Ako nemamo, treba da se zapitamo zašto nemamo. Nešto tu nije kako treba, nije nam molitva čista. Znači da smo raseni, da smo zabrinuti, da smo uplašeni. Onda ta molitva nema ploda. Ako molitva nema ploda, mi padamo polako u maloverje i neverje. Onda bolje su zato sada kratke molitve, ali da budemo svim srcem u njima. I da odmah osetimo što kada je plod. Odmah ćemo osjeti, odmah je. Kad jedan drobar otpevamo, već je taj svetitelj sa nama. I odmah nam pomaže. Tako da se trudimo, braći i sestre, da se malo probudimo, da se malo pomolimo toplo, da se kajemo za grehe i naših predaka, pa će se stvari pokrenuti na bolje.
Sveti Serafim Saroski je rekao, 100 godina posle ubistva cara, bit će ponovo car. 100 godina je bilo sad, 17. jula. Sveti Lavrentije Crnigorski je me razgovarao baš sa Ilijom i Enohom, a posle sa Svetim Jovanom Bogoslavom, posle drugog svetskog rata. I on me rekao da će Rusija zaista biti jaka pravoslavna sila i da će se ujediniti sa malim pravoslavnim slovenskim narodima. I da će ta država biti nevidljiva za antihrista. A to je sve ako se mi budemo kajali iskreno, ako se budemo toplo molili. Ako ne, onda Gospod prvo mora da nam prečisti, pa to malo što ostane, to će biti u takvoj jednoj državi. Znači, Bog nam je dao slobodu, ali mi tu slobodu treba da iskoristimo za dobro.